Do carne. Znači, samo molitve, kratko kažem. Царе небесни, тежките души истини, koji su da Hristovani sve ispunjavaš, Hristo se da pravi davaš života. Dođi u sebe se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi gladne duše naše. Amin. Sedite. Davno je bilo, Gosiboro, kad sam vas upoznao, kada se otvarala crkva, kad narodu posle svih ovih vremena, mi mladi studenti imali smo puno nekih interesantnih tema koji smo hteli da čujemo, da saznamo, a onda su i jedna čoveka, kada je u Gosiboru, kad smo upoznali jednu temu odnosa crkve i vojske, pa onda jedno ranije pitanje odnosa vojnog sveštenstva i rata. Nas, dosta studenta na fakultetu je zaintegriralo, pa smo počeli tako da se zanimamo sa pokojnim vladikom Savom, koji je bio prvi koji je počeo da ispred Srpske crkve da se kroz simpoziju tribine malo razmišlja o vođenju vojnog sveštenstva, a Gosibora je tu današnji naš predavač, Borislav Grozdić, je među prvima bio koji je kroz svoj magistarski poslije doktorski rad tu temu sa tačke gledišta, vojne tačke gledišta, mada je on crkveni čovjek i to je crkveno gledište bilo, prvi počeo u našoj crkvi da razmatra i evo kroz njegovo delovanje blagoslovom Božijim i delovanjem dobrom voljom u vojsci, crkvi, evo i vojni sveštenici su ušli u kasarne, a i večito dobri odnosi između crkve i vojske koji su vazdan našu istoriju činile jedinstvenom, sada su još tvrđenja i da će Bog da se to još neki viši i lepši i bogatiji način to trepuje. Meni je posebno zadovoljstvo, jer da sam čekao današnji dan da nam Borislav Grozdić bude gost, predavač sa ovom divnom temom o srpskom vojniku kroz Kosovski zavet. Ja znam da će on tu temu i dalje možda proširiti. Evo i današnja dešavanja što se u svetu dešavaju, da će i ona i našu sliku malo još instalisati i dati nam neke odgovore na naše jasnoće koje imamo. Hvala vam što ste došli, prepuštam vas ovoj divnoj našoj publici, hvala što ste i došli i nadam se da će nam i danas kao i svaki put biti lepo, da ćemo nešto novo saznati. Hvala oče. Prvo pitam ovako neformalno, čujemo tamo, čuje se dobro. Znači moramo malo bliže da bi sam bolje tamo. Visoko prepodobni oče igumane, ovdje se nama večeras, ko ne zna, iguman velikoremetski otac Stefan, časni oci, drage braće i sestre, posebno imam čast večera da pozdravim naše goste, koje je otac Bogojević, profesora doktora Borislava Grozdića i docenta doktora Aleksandra Stevanovića, koji će učestvovati u našem večerašnjem programu. Također imam posebnu čast da pozdravim potpukovnika Srđana Stakševića, predavača na Vojnoj akademiji u Beogradu, koji je ovdje došao sa svojim studentima koji su angažovani na sekciji besedništva, ako sam dobro razumio, tako sam. Pa vas molim da ih sve zajedno ovako lepo pozdravimo na samom početku. Dakle, večeras nastavljamo sa realizacijom našeg ciklusa predavanja pod zajedničkim nazivom Srpska zavetna misao. Pre mjesec dana u istom mjestu, u našem velikom hramu Svetog cara Konstantina i carice Jelene, ugostili smo profesora doktora Miloša Kovića, koji je govorio na temu zavetna misao u srpskoj spoljnoj politici. Večeras ćemo o toj temi, Srpska zavetna misao, prići na jedan drugačiji način, iz jednog drugog ugla, i to će biti, kao što reče otac Bogojević, kao što smo najavili, srpski vojnik u
Kosovskom zavetu. Ovoj temi, kao što smo rekli ranije, moramo stalno da se vraćamo. Moramo stalno da je osvežavamo. Moramo stalno da je sagledamo iz novog ugla. Moramo stalno da je sagledamo u ovom vremenu u kome mi danas živimo. Moramo da budemo odani našem zavetu i moramo, naravno, da ga negujemo. Pogotovo u mladim generacijama. U martu će, da napomenem i to, biti naš gost profesor dr. Milo Lompar, redovni profesor na Filološkom fakultetu u Beogradu. U aprilu će biti gost Branislav Matić, književnik i urednik časopisa Srbija nacionalna revija, a u maju dr. Nemanja Dević, naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju. Ciklus ćemo završiti i zaokružiti na neki način u junu tribinom koja će biti posvećena zavetnoj misli u delu Žarka Vidovića. Predavanje će i narednih meseci, kao i do sada, biti jednomesečno u 18 sati u programu Svetog cara Konstantina i Carice Jelene. Pre nego što dam reč profesoru Grozdiću, želeo bih da napomenem da će posle predavanja u nastavku programa biti predstavljena i njegova najnovija knjiga pod nazivom Nemanjić i pravoslavno predanje o ratu i ratovanju u izdanju Patrijaršijskog upravnog odbora Srpske pravoslavne crkve. U tom delu programa će se uključiti docent dr. Aleksandar Stevanović, koji će zajedno sa autorom predstaviti knjigu. Knjigu ćete naravno moći da kupite ovde kod našeg brata Dragoslava posle predavanja. Cena je 780 dinara. Naravno, profesor će kao autor potpisivati vaše knjige. Sve bi dakle trebalo da traje negde otprilike oko 90 minuta. Najduže 90 minuta. Naravno, bit će prilike za vaše pitanja posle predstavljanja knjige. U tom delu smo odvojili 10-15 minuta koliko bude potrebno za vaše pitanje. Verujem da profesor Grozdić nije nepoznat indijskoj publici, pogotovo onoj starijoj. Ovo nije njegovo prvo gostovanje u Indiji. Bio je naš gost u Narodnoj biblioteci još 2001. godine, ako se ne varam, kada je izašla prva njegova knjiga Pravoslavlje i rat. Na tom susretu bio je prisutan i otac Sava Arsenić, a zanimljivo je da otac Sava bio i duhovnik jedne grupe oficira koja je pohodila Svetu Goru i manastir Hilandar na brojnih hodočašćima koje je inače organizovao Borislav Grozdić. Izvinjam se, skoro sam prelažio čudo, pa malo fali vazduha. Ipak red je da ga na početku predstavimo sa osnovnim biografskim i bibliografskim podacima. Rođen je 1959. godine, u aktivnoj vojnoj službi bio je do kraja 2014. Tokom službe radio je na izgradnji i razvijanju morala i vaspostavljanju verskog života u vojsci, izradi kodeksa časti pripadnika Vojske Srbije i kadetskog kodeksa časti za kadete Vojne akademije. Organizovao je i vodio, kao što sam malo čas rekao, pripadnike vojske na mnogobrojna poklonička putovanja u Hilandar i naravno učestvovao u otadžbinskim ratovima 1991. 2. i 1999. godine. Ustanovio je, posle dugo godina pauze na Vojnoj akademiji, mislim da je bilo 2006. i 2009. godine. 2006. godine, dakle, pazite, od 1945. do 2006. godine, oficiri na Vojnoj akademiji nisu učili vojnu etiku. Tek posle toga je vaspostavljen taj predmet, generacije, i moje i prethodne, posle mene su završile vojnu školu, a da nisu učile vojnu etiku. Od 2006. godine, Bogu hvala, oficiri naše vojske uče vojnu etiku. Objavio je monografije Pravoslavni rat, vojevanje za veru i otadžbinu, Sveti ratnici i žitelj svetih vojskovođa i vojnika, priredio zbornike Vojske i vera 2001. Vojna etika od Hrestomatija 2009. i Pravoslavni rat 2018. godine. Autor je više naučnih radova iz oblasti etike rata i mira, vojne etike i pravne etike. Sada predaje
pravnu etiku na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe Univerziteta Privredne akademije u Novom Sadu. A sada reč dajemo profesoru Broziću. U Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Visoko prepodobni oče igumane, časni oci, gospodine potpukovniče, poštovani kadeti, dragi braćo i sestre. Najpre moram da kažem i izrazim veliko zadovoljstvo i nije moje da dajem priznanja, ali i svako priznanje organizatorima za odabir ovakve teme o kojoj će se govoriti, a to je srpska zavetna misao. Ne postoji značajnija tema od ove. Da li lično živimo u zavetu i da li nacionalno živimo u zavetu? To je najvažnija tema. To je stvar za stalno preispitivanje, i lično i preispitivanje zajednice. Zato još jednom svaka čast na ovakvom opredeljenju za ovakav jedan ciklus predavanja. Verujte, uvijek kada se nađem u ovoj situaciji, onda se pitam imam li ja čime da uzvratim na to vreme koje ste vi izdvojili, na tu radoznalost vašu, na vašu ljubav. I ja znam da nemam. Ja znam da nemam tu reč i zato se molim Bogu da mi On da tu reč koju bi ja vama preneo večeras. Pa dozvolite da na početku kažem dve lične stvari, kao malu ispovest. Šta za mene znači Svetosavski i Kosovski zavet? U testamentu koji pripremam da ostavim deci, prva rečenica glasi: ono najvrednije i najvažnije do čega sam ja došao u mom životu jeste Svetosavski i Kosovski zavet. I ja vam to ostavljam kao najvrednije i najvažnije. Ne moram da kažem, jedno od deci me je pitalo: dobro tata, a kome ide kuća? I evo, na početku želim samo još ovo. Kažu da mi zaboravljamo Kosovski zavet. Moj kum koji je pre 2 nedelje otišao trbuhom za kruhom u Evropu da vozi kamion, prvu poruku koju mi je poslao je ovo. Nemoj da zamerite, morao sam to da vam... Ovo je poruka iz Evrope, tako? Da, poruka iz Evrope.
Tema večerašnja jeste srpski vojnik u Kosovskom zavetu. I ova tema daleko prevazilazi sve moje kapacitete. I neću o tome da više govorim, izgledat će kao neka lažna skromnost, ali to najiskrenije mislim. To je bezobalna tema i mogu da kažem samo, recimo, kako Marko Marković govori o tome, kaže, postoji tajna Kosova. Čitava srpska istorija nije bila dovoljna da tu tajnu razjasni do kraja i da je potpuno osvetljenu smesti u srpsku dušu. Uvek će nam tu nešto ostati zagoljeno. I to jeste velika istina. Nakon povratka sa ratišta 1991. godine, odnosno 1992. nešto što je meni bilo više od pitanja, daleko više od teorijskog pitanja, jeste bilo pitanje a kako naša crkva gleda na rat i ratovanje. Ne treba govoriti, vi po našim godinama već zaključujete kako smo mi vaspitavani kao pioniri, a posle u Vojnoj gimnaziji Bratstvo i jedinstvo i u Vojnoj akademiji i u Titovoj gardi i tako dalje. Znači, rat je bio ta situacija kada mi po pravilu dolazimo k sebi. I u tom traganju nezaobilazno se dolazi do Kosovskog zaveta. On odgovara na suštinska pitanja u vezi sa srpskim vojnikom, srpskom vojskom, srpskim načinom ratovanja. I odgovara i na neki način o odnosu prema ratu kao tako. Uvek je govor o Kosovskom zavetu o gledanje u njemu. Znači, Kosovski zavet predstavlja i nacionalno i lično ogledalo. I mi se uvek u njemu ogledamo. Kako ga mi razumemo? Kako ga vidimo? Normalno da se kroz vreme to menja. Menja se i u odnosu na svakog čoveka. I ja ne bežim od toga da će večeras ovo biti i moj pogled, moje ogledalo u Kosovskom zavetu, da će imati to obeležje, tu notu, koja se možda neće slagati sa svakim pogledom, sa pogledom svakog od vas. Ali moram da kažem jednu banalnu situaciju. Uzmite da radite bilo šta. Svako će na drugačiji način videti to šta bi trebalo da se radi, kako bi to trebalo. I što je za mene posebno, to mi nije čudno. To je, mi svi iz različitog ugla gledamo na ovaj svet. Ali mi je čudno što svako misli da je on 100% pravo. Tako da, o Kosovskom zavetu kao srpskom ogledalu toliko. Mi bi večeras, moja ideja je večeras da odgovorimo na ova pitanja. Znači, prvo, šta je smisao Kosovskog zaveta? Postoji li nešto što je konstanta, što se vekovima ponavlja? Očigledno da mora da postoji neka konstanta. Dalje, da vidimo kako se Kosovski zavet sve tumači. A tumači se na vrlo različite načine. Tumači se iz hrišćanske perspektive, ali se tumači i na druge načine. Dalje, postavlja se pitanje zbog čega toliko smeta onima sa zapada naš zavet, naš Kosovski zavet. Zašto toliko traže da se mi odreknemo Kosovskog zaveta? Zašto se stalno nama spočitava da mi živimo u mitovima, da kao takvi izazivamo nestabilnost na Balkanu, da kao takvi izazivamo sukobe,
da jednostavno, ako mi imamo ideju, plan, namer, da ulazimo u taj civilizovani svijet, tačnije u tu civilizaciju, da se moramo odreći svojih mitova, da se moramo odreći Kosovskog zaveta, pre svega. Zatim, ono što je ključno večeras, o čemu bi ja želeo da govorim i da pokušam da dam neki odgovor, bez ikakvih pretenzija da to bude koračni odgovor, jeste šta Kosovski zavet sadrži u vezi sa vojskom, ratom i ratovanjem. Koje su to vrednosti, koje su to norme, koje su pohranjene u Kosovskom zavetu, a odnose se na vojsku, odnose se, teo sam da kažem nas, ali dok sam ja penzioniran, vidim mlade, lepe kadete, pa onda kao da se vraćam u to vreme, tamo sam tu predavao u Vojnoj akademiji, to mi je bio jedan od najlepših perioda u vojsci. To bi ono bilo što je bio cilj. I eto, ja ću kroz ta dva pitanja, znači, koji je smisao Kosovskog zaveta i šta znači srpski vojnik u Kosovskom zavetu, pokušati da odgovorim. Kosovska bitka 1389. jeste, kako sveti vladika Nikolaj kaže, vododelnica, istorijska vododelnica. Zaista istorija naša kao da je do te Kosovske bitke i poslednje. Pitanje se postavlja zašto? Postojali su mnogi događaji, postojali su i druge bitke koje su bile i veće i sa većim gubicima i možda i presudnije, ali one u istorijskom pamćenju u srpskom narodu nisu ostale tako kao Kosovska bitka, kao Kosovski zavet. Jedna odmah na početku da terminološki razgraničimo. 3 stvari. Kad je reč o kosovskom događaju, prvo, šta su to istorijske činjenice? Znači, šta su to nepobitne istorijske činjenice do kojih istorijska nauka dolazi? To je jedna stvar. Druga stvar je, po mom mišljenju, jeste pitanje zaveta. Šta je to zavet? Šta je to Kosovski zavet, odnosno potvrđen svetosrpski zavet? Odnosno srpski zavet. I treće pitanje jeste šta je to kosovsko predanje? Kada se o kosovskom događaju govori, onda se upotrebljavaju sledeći izrazi. Kosovska legenda, kosovski mit, kosovsko predanje, kosovski kult, kosovsko opredeljenje ili vidovdansko opredeljenje, vidovdanski kult i tako dalje. Ja ću govoriti o te 3 stvari. Prvo, o onome što je istorijska činjenica, o tome najmanje. O Kosovskom zavetu i ono što se naziva mit, ja neću koristiti taj izraz, vrlo namerno, nego izraz kosovskog predanja. Zašto ne izraz kosovski mit? U sociologiji, antropologiji, lingvistici, psihologiji jeste raščišćeno šta znači, kako, šta je pojam mita. Da ne govorim sada o svim teorijama, kada počne to istraživanje, ali pogotovo u crkvi, ta reč kada se pomene veže sa kosovskom predanjem, ona se doživljava jer je i po sebi mit jedna od najoklevetanijih reči. Ona se po sebi doživljava kao izmišljena priča, kao nestvarno, kao lažno, kao mistično, A Srbiji, a posebno ljudi u crkvi, neće ni u kom slučaju da prihvate da je Kosovski zavet nešto tako. I ja mislim da nije tako.
i sada. O istorijskim činjenicama, kada je reč o kosovskom događaju, kosovskoj bitci 1389. godine, 28. juna, u utorak, postoji vrlo malo do sada istorijskih podataka. Kažu da turski arhivi imaju mnogo više, ali mi o tome znamo vrlo malo. Šta su te činjenice? Da je ta bitka bila tako, da su se sukobili dve vojske, da su poginula oba vladara njima i da je ta bitka imala jedan nerešen ishod. Još je Ilarion Ivanac dokazao da to nije bilo izdaje od Vuka Brankovića, kao što u epu kasnije se to prenosi. Zatim, kad je rešao ko je to ubio, šta istorijski podaci govore, ko je to ubio brata, istorijske činjenice govore sledeće, da su to bili da je to bilo 12 vitezova koji su se zavetovali i koji su prodrli do vladara i ubili ga kontra. To što u našu epsku poeziju ulazi da je Murat ubijen na prevaru, to je iz turskih izvora. Turci nisu mogli da prihvate da je njihov jedini vladar koji je poginuo u oružanim sukobima, poginuo na taj način. Znači, da su ga vitezi ubili, nego je u njihovom epu govori se da je to na prevaru uradio neki kaori, neki nevernik koji se sakrio među mrtve, sav krvav i u jednom trenutku hteo da uzme, da pozdravi sultana i da izvadi nožiju. Znači, to ne govore naši izvori. Toliko istorije. Drugo pitanje jeste pitanje zaveta, ključno pitanje. Za nas je ključno pitanje kosovskog predanja Kosovski zavet. Zašto? Zato što je to isto što i Svetosavski zavet. A šta je Svetosavski zavet? Svetosavski zavet predstavlja jedno kolektivno opredeljenje za Hrista. Jedno zavetovanje. Zavet se prevodi, koliko su to siromašne reči i koliko malo mogu da nosi kao savez, ugovor. Naša ta reč zavet, ona ima punoću. Znači, taj savez sa Bogom, koji, ako bismo hteli da izdvojimo jedan događaj, mogo bi da bude upravo na Spasovdanju, ta liturgija na kojoj Sveti Sava zahteva da se 3 puta ponovi simbol vere. Da od vladara Stefana Pravovenčanog, sva vlastela i narod, svi monasi, svi u crkvi, svi da ponove simbol vere tako da se ne čuje filiokve, da se ne čuje da Duh Sveti ishodi i od Sina. To je zavet naš. Nas je Sveti Sava usinovio Hristu. I to nije mit. Zato tome nemoj da se govori o mitu. To nije priča kako je Sveti Sava kao mladić otišao u Svetu Goru. To je mnogo više od toga. I to je realnost. Realnost duhovna, nije materijalna, ali realnost. Jer Sveti Sava ustanovljava Srpsku crkvu. Sveti Sava zajedno sa svojim ocem, koga danas proslavlja. Jedan ustanovljava manastir, jedan za Srbe na Svetoj Gori. Hilandar, Sveti Sava, više se pravi. I tako dalje, tako dalje. Znamo to šta sve Otac nacije radi u tom smislu da čitav narod zavetuje Hristu. Svi vladari posle Svetog Save žive u tom zavetu
živete kao hrišćanski vladar. Stefan Dečanski kaže se da nema vladara hrišćanina kao što je bio Stefan Dečanski. Svi vladari u dinastiji Nemanjića, od 10 samo njih trojica nisu kanonizovani. To je sada posebna priča, ali oni žive kao hrišćani, kao hrišćanski vladari, a to potvrđuju i činjenicom da pred kraj života odlaze u manastir. Tako završavaju sve život. Sveti knez Lazar nastavlja to što je nemanjička tradicija u svakom pogledu. Posle devastiranja tog velikog carstva, tog duševnog carstva, on se trudi da u svemu nastavi nemanjičku tradiciju i živi kao hrišćanski vladar. To pokazuju činjenice. On zida Pripratu u Hilandaru. Crkvu koju je podigao sveti kralj Milutin, on doziđuje Pripratu. Sveti knez Lazar podiže Ravanicu, podiže crkvu u Kruševcu, podiže crkvu u Gornjaku. Sveti, da napravim samo neke, sveti knez Lazar prima isihaste. A to su monasi koji su dolazili, bežali ispred Turaka, ispred turskih osvajanja, koje je sveti knez Lazar rado primao. I čitava istočna Srbija su u tim manastirima dolazili isihasti. Rome Ravanički, sveti Sisulje, sveti Grigorije Gornjački, Gornjaku, i tako dalje, tako dalje. Prema tome, sveti knez Lazar kako pokazuje svoje opredeljenje za zavet. Za razliku od prethodnih vladara koji odlaze u manastir i tako se pripremaju za večni život, sveti knez Lazar to mora da potvrdi u ratu, mora da potvrdi u oružanom sukobu, u kome strada i on i veliki broj vlastela. Ako bi mogao samo nekoliko rečenica, to ja nisam poznao, mnogo stručan da bi o tome govorio, šta sam zavet znači kada kaže nemojte brinuti, Gospod kaže nemojte brinuti šta ćete jesti, šta ćete piti, u čemu ćete se odenuti. Ištite samo carstva nebeskog i pravde njega. Ostalo će vam se sve dati. Nebrojeno primjer u Svetom pismu postoji o tome i ovdje im sigurno posvajanje koji to bolje mogu da objasniti od mene, šta opredeljenje za carstvo nebesko znači. Gospod se opredeljuje kada ima ta najveća 3 iskušenja, kada ga veliki duh ili časni iskušava, on se odriče vlasti, hleba i čuda. Odriče se te 3 stvari, opet opredeljujući se za carstvo nebesko. Govorim to zato što je jako važno kako se kasnije carstvo nebesko tumači, kako ga sve kasnije razumeve. I pokazat ću vam to na nekoliko primjera da vidite kako se tumači šta je to carstvo nebesko. Koliko tu ima odstupanja od onoga što je hrišćanski, što je pravoslavno. Ajmo možda kao primjer jedan pesnik 55. godine na pitanje kaže šta je drugo carstvo nebesko nego industrializacija zemlje. Kaže, električni mlin je danas tamo gde je pre 5 i više vekova pala Lazareva glava. Pala radi carstva nebeskog. Mislim, ne želim sad ovdje da budem duhoviti, nego samo hoću da vam kažem da evo i ovakve stvari je bilo i ovako su ljudi tumačili šta je to zavet. I da pređemo na onaj deo koji je možda suština naše teme, jeste kako iz zaveta izvire
sve ono što se odnosi na vojsku. O tome možda samo rečenica da kosovsko predanje predstavlja ono što je kičma nacionalnog identiteta naše. Jer upravo to zajednica jeste samo ukoliko je duhovna zajednica, ukoliko zajedničari u duhovnim vrednostima. Šta zavet znači kada je reč o vojnicima, o vojsci? Možda još nekoliko stvari ovdje trebalo reći, ali eto možda posle kroz pitanje. Sama reč Vidovdan je zanimljivo, otkad mi proslavljamo Vidovdan. Zašto Vidovdan proslavljamo? Otkud ta reč? I to je, eto, možemo o tome da razgovaramo kasnije. Ta Vidovdan u crkvene kalendare ulazi tek od 1872. Do tada se nije proslavljao kao Vidovdan, jer je to pitanje pod kojim uticajem i pod čijim uticajem je došlo tako ime praznika. Mi znamo da u našem crkvenom kalendaru mi proslavljamo svetog kneza Lazara i sve srpske mučenike. Ali zašto Vidovdan? Ali eto, možda posle kroz pitanja možemo na ta pitanja da odgovorimo. Sada da, eto, pređemo na taj deo koji se odnosi na vojsku. Ako sam ja rekao da ću reći o istorijskim činjenicama, da ću reći šta mislim da znači zavet, i sada dolazimo do onoga šta je to predanje, šta je to kosovsko predanje. To je jedna bezobalna materija u kojoj se može naći, znači, ono što je hrišćanski stav, ono što je pravoslavno, duboko pravoslavni stav, ali možda se nađe i mnogo toga drugog, znači mnogo toga paganskog, mnogo toga mitskog. I moje mišljenje jeste da je to vrlo važno da se te dve stvari razlikuju i da uvek se čuva ono što je pravoslavna suština kad je reč o kosovskom zavetu. Postoji pošto je kosovsko predanje vezano za oružani sukob, a on je naš taj ključni, za nas je ključno to predanje, onda da vidimo šta to sve u vezi sa oružanim sukobom proizlazi iz kosovskog zaveta. Postoji na zapadu jedan narativ, jedna teorija koja se zove srpska strategijska kultura, strategijska kultura. Strategijska kultura. Šta znači strategijska kultura? Znači, šta u nekoj strategijskoj zajednici najdublje ukorenjeno u njihovim idejama, verovanju, normama, običajima, a odnosi se na upotrebu vojne sile radi ostvarenja strateških ciljeva. Tako bi se najjednostavnije moglo definisati šta bi to bila strategijska kultura. Jednostavno, ako bi na ličnom planu gledali kada bi i radi čega bi neko ustao da se fizički suprotstavi, a na kolektivnom, na zajedničkom, znači radi čega, kada i kako bi neka strategijska zajednica ustala da se oružano brani ili da oružano napade. Postoji ono što bi se reklo srpska strategijska kultura i ona je ukorenjena u kosovskom zavetu. I evo, lepo govori Archibald Rice, mogu bi to da vam pročitam. Kaže, narod vam je rodoljubiv. Ne znam ni za jedan narod u kojem legendarni nacionalni junaci toliko žive u narodnoj duši kao kod nas. Imate i onaj veličanstveni dar da vas sećanje na te junake zna toliko nadahnuti, da vam vlastiti život više ništa ne znači. To je zato što lik tih legendarnih junaka izlazi iz vas sami, sačinjen je od komadića koje odaje vašu dušu.
Taj Švajcarac je upoznao srpski narod, ali nije mogao da dođe prosto do toga šta je to zavet. On je mogao da vidi do tog etičkog momenta kad je reč o srpskom narodu i srpskim vojnicima. Nekoliko stavova u vezi sa zavetom i vojskom i ratom. Prvo, budući da veliki broj naših učenih teologa govori o tome da je pravoslavne pacifističko stanovište, da se u Svetom pismu i u Svetom predanju ne može naći osnova i uporište da se oružano suprotstavlja, da se ide u rat. Sve ono što iz zaveta proističe očigledno opovrgava. Znači, mi koji živimo u tom zavetu nikad ne možemo da prihvatimo to stanovište. Naš narod koji je bio nepismen, koji, kaže, nije znao mnogo, ali je znao ono što je suštinsko, on nikada ne bi mogao da postavi uopšte ovako pitanje. Šta je sa svim našim svetim vladarima? Šta je sa svim svetim ratnicima koji postoje u istoriji srpskih pravoslavnih crkava? Oni nisu bili hrišćani, nisu bili pravoslavni hrišćani. Drugo pitanje, vrlo osjećno, a to je ovo. U kakvom odnosu stoji srpski zavet, odnosno kosovski zavet i suprotstavljanje najvećim silama, najvećim imperijama i to po pravilu kada su one bile u zenitu svoje moći? Ima li to veze sa srpskim zavetom? Treba li da napravimo kada to sve? 389. godine ustajanje protiv velike sile, 804. pa 815. pa 914. pa 945. pa 999. Možemo o tome da razgovaramo, ali to je činjenica. Sljedeća stvar. Da li kosovski zavet poziva na agresiju, na osvetu? Nema toga u zavetu. Mi imamo u jednom periodu, a to je pred Balkanske ratove, kada se kosovsko predanje nazivalo osveta Kosova. To je jedino taj period. Kada su se to nazivali kosovski osvetnici i tako dalje. Ne, mi pravoslavno znamo da nije pravoslavno-hrišćanski svetenici. Mi to ne radimo. Mi kažemo, Bog je taj koji će to da reši. Bog je taj odsvetnik, a ne mi. Sad gledajte, onaj poziv svetog kneza Lazara koji kaže, ko ne došao u boj na Kosovo, da Bog da mu ništa ne rodilo, i u polju pšenica, bjelica, ne imao poroda i tako dalje. To je nešto što ne može da se smesti u hrišćansko pravoslavno predanje, ali kad je reč o vojsci, kad je reč o tom pozivu da se učestvuje u ratu, to je činjenica da to ima veliki odjek. Mogu nekoliko primjera da vam navedem. Na primjer, u Balkanskim ratovima u mobilizaciji je odazvalo se 20.000 ljudi se odazvalo više. Formirano je nekoliko prekobrojnih pukova. U Prvom svjetskom ratu, na poziv na mobilizaciju, iako putnik nije bio u zemlji, bio se lečen, mobilizacija je u rekordnom roku izvršena. Eto vidite, to je taj model koji mi imamo kada je reč o suprotstavljanju neprijatelja. Zašto Kosovski zavet i kosovsko predanje nije imalo takav uticaj kad je reč o građanskom ratu? On nije mogao tada. Što bi se reklo, on tada manje radi. Uzeo bi pozivanje tada na njega.
Postoji nekih pokušaja da se demitologizira srpska istorija. Da se razobliče neki mitovi koji postoje u srpskoj istoriji. Između ostalih, to je i ovo da tada pred kosovski boj nije bilo pričešćivanja svih vojnika. Ima u lepskoj pesmi se kaže da je 30 Kalođera 30 dana pričešćivalo vojsku. U Samodreži crkvi i tako dalje. I sada dokazuje se da nema istorijskih podataka o ovoj Samodreži crkvi, da nema podataka da je vojska tako pričešćivana. Dobro, ne poriče se da je možda bilo pričešćivanja, da nije bilo tako zajedničko. Ja sam hoću da vam kažem da u Vizantiji je ta tradicija postojala, ta tradicija je nasleđena i u srednjovekovnoj Srbiji i sigurno je bilo pričešćivanje vojske pred odlazak u rat. Mi to znamo i po našem iskustvu sada kada smo u poslednjem mojem oružaju službi. Ja lično znam, trebao sam da polazim, trebao sam da krenem na Kosovo 99. i došao sam na ispovest. I moj duhov mi kaže, pa dobro, ne mogu sad baš na neke obaveze, možemo li to? Pa kaže, kad ideš? Pa kaže, idem danas ili sutra. Evo da kaže, dobro, dođi. Kad je reč o pobedi i porazu u ratu, takođe ono što iz Kosovskog zaveta proističe jeste, a nalazimo u prvim pisanim spisima u vezi sa kosovskim događajem, koje je kod Danila, patrijarha Danila III, koji piše pokojnu slovu knezu Lazaru, piše žiti knezu Lazaru Jakov, doprinosi tome ustanovljavanju kulta svetog kneza Lazara. Vidi se šta je to, koji je to presudni faktor u ratu. Da je Bog taj koji odlučuje o početku, o toku, o kraju i o samom ishodu rata. Knjiga svetog vladike Nikolaja Velimirovića Rata Biblija, ona sigurno će u ovim vremenima biti vrlo aktualna. Ona odgovara na naš pravoslavni hrišćanski stav. Sada bih hteo posebno ovo zanimljivo pitanje da istaknem. A to je, da li odaziv da se ode u rat znači odlazak u smrt? To je, kad je reč o našem zavetu, vrlo delikatno pitanje. Mi u epskoj pesmi nalazimo gde kaže, u toj najpoznatoj pesmi Propast carstva srpskoga, gde kaže, ti ćeš, care, u toj bitci poginuti. Sva će tvoja izginuti vojska. Potiče ostalo drugu pesmu, car Lazar i carica Milica, gde carica Milica traže da knez Lazar ostavi nekog brata od zakljeta, da je ostavi brata od zakljeta. Pa da će da je ostavi Boška Jugovića, će da ostavi Vojna Jugovića. Oni nijedan neće da ostanu. I govore svi, idem da poginem na Kosovo za veru pravoslavlja. Sada vi znate dobro onu pesmu Hriste Bože, raspeti i sveti, srpska zemlja, kroz oblake leti. I znate tako kako ide dalje ta pesma, kako odlazimo na Kosovo, da se ne vratimo. Ja moram da kažem da sam predajući vojnu etiku imao dosta, kako da kažem, stalno sam insistirao na tome da odlazak u rat ne znači idem da poginem. I zato sam navodio mnogi primere. Mogu da navedem lični primer, a mogu da navedem i mnoge druge primere. Kada sam se 1991. godine
početkom 52. godine, dolazio na jedno osudstvo iz Srpske Krajine i sa Batajnice me poveze neki čovjek kolima. I sada u razgovoru ja kažem, pa ja ne vidim sebe da ću se vratiti iz ovog grada. A ja sam došao jer su se moji uselili u stan, sa koje male dece. On cikne na mene kao da sam ne zna šta mu rekao. I kaže, veruješ li ti u Boga? Ja moram da sada ispovedim vama, ja tada nisam mnogo verujem u Boga. Pa kaže, dobro, ako ne veruješ tako, onda evo ti ovako da shvatiš. Sad kad se vratiš, svaki dan, on nije mogo drugačije to da mi objasni, svaki dan, uveče, da vidiš sebe kako si se vratio u tom stanu i sada ideš da se igraš sa decom, da si tu ujutru, da isto sa tom mišlju kreneš. On nije mogo to drugačije da mi objasni nego psihološki dan. A primjeri iz vojske sledeći. Gledajte, pogine vojnik 99. godine. Kad su se vratili u kasarnu, u njegovoj kaseti zalepljen papir na kome piše ovo predajte mojoj majci, mojoj ocu, ovom bratu, ocu. On je sve napisao šta treba da se... On je otišao da pogine. Isto tako mnogo primjera i drugih mogu. Recimo iz mog zavičaja, dva brata polaze u Prvi svjetski rat. I jedan od njih dvojice se okrene i kaže, evo samo da pogledam ovaj naš lepi kraj još jedan. Nije se vratio. I da vam ne pričam mnogo drugih primjera. Pošto sam ja to stalno na vojnoj etici insistirao da se ne ide sa tim da se pogine. Jednom predajem u školi rezervnih oficira i ima 90 slušalca. I ja ovu priču stalno pričam. I jedan od njih dođe kod mene i onda me uverava, ali znate, u ratu se gine, ali u ratu se gine. Što je on imao toliko potreba da to meni sad objašnjava? Gledajte. I kad idemo u rat, prvo, mi znamo da je to veća verovatnoća da ćemo poginuti nego kad se šetamo bez vihaja. To je jedna stvar. Druga stvar. To ne znači da se mi kukavički borimo tamo, nego junački. To ako poginemo, poginuli smo. Ali ne idemo sa tim da poginemo. Mada bi stvar mogla da se gleda i ovako malo drugačije. A to je, kao 300 Gideonovih vojnika. Vi dobro znate iz Starog Zaveta koji su Gideonovi vojnici, kako ih on bira. Ja Bogu verujem, kada bi 300 sličnih vojnika krenulo iz Beograda na Kosovo, oni bi mogli da urade sve što tamo treba da urade. Ali oni mora da budu rešeni šta Bog da. Znači da možete ne brinu mnogo za svoje živote. Ja tako bilo gledajka Nikole govorim. I sad ćemo da moj gospodin Marković je taj koji brine vremena. Ja da imam neke druge... Profesor izgube satom, samo da priča do jutra. Neko mora da im backa stvar. Imam ja osjećaj tačno kada vidim da polako samo, ja imam neke druge metode, ovde nemam, moram da sedim i onda moram samo da govorim. Nekoliko reči još. Evo, kad je reč o sredstvima ratovanja, onda oni koji su opredeljeni za Carstvo nebesko, o tome nema diskusije kako će oni ratovati i kako će se ponašati kao hrišćani. Mogu kasnije da pročitam, na primjer, jednu prespisku između ministra vojnog i mitropolita Dimitrija 1918. godine, kada razgovaraju o bogomoljačkom pokretu u vojsci. Vrlo interesantno, bogomoljački pokret, oficiri i podoficiri, kako su se oni ponašali. Gde mi imamo primer kako se hrišćanski vojnici ponašaju.
ako već moramo da zaokružimo, onda da zaokružimo ovako. Prvo, kada je reč o Kosovskom zavetu, onda je to duboko pravoslavno i duboko hrišćansko. I iz njega sve tako proističe ono što se odnosi na vojsku. Druga stvar, ta demitologizacija, a znači sljedeće, zašto se toliko od nas traži da se odreknemo Kosovskog zaveta? Da se odreknemo Kosovskog zaveta kao mita, kako ga predstavljaju, a da prihvatimo njihov mit o izabranosti, o moralnoj izabranosti Zapada. Znači, to je nešto što nikako ne možemo da prihvatimo. I Kosovski zavet bi trebalo čuvati u svakom pogledu, ne samo vojnici, nego čitav narod, jer on je pretpostavka za odbranu i crkve i države. Eto za početak toga.